Nikolić Miodrag. Nalazimo se ovde potez Bubanja, tako? Da. Počevići. Počinjemo sa žetvom ječma koji stiže uvek pre 20-ak dana nego pšenica. A on je posejan na vreme, u roku i on stiže pre, tako da evo, stiglo je da se, možda je malo rano, ali zrelo je za kombajniranje. Koja je površina ovde? Tu je oko 40 čari, sad koji je rod, neki srednji rod bit će, neće biti nešto baš. Neće biti neki rod baš, to je neka sorta malo... A da, to je pivarski. Malo sitniji vlat i to, ali bit će roda. U odnosu na neki prethodni period, na prošle godine, kako je situacija? Je li bolje rodilo ili ne? Pa malo je bolje sad. Bila je godina malo kiše, malo lepog vremena, tako da... E sad tu malo je skupa setva, skupo obrada. Tu je sejano ručno, bilo je gorivo skupo. Treba selica, treba ovo, ima selica, ali gorivo. Tako da mi smo to ručno seli, eto, ali eto, rodilo je koliko rodilo. Za pšenicu će da vidimo za 27 dana koja će cena da bude, da će da bude ista cena. Ne bi trebalo da bude ista cena, treća godina, treća žetva. Trebalo da bude to skuplje, a evo i ono stiže za 27 dana. Tu je još nama dobro poznato lice, gospodin Bubanjac, je li tako? Vi ste ovde kao brat. Da, ja sam rođeni brat od tetke Miletov i došao sam da mu pomognem malo oko vršaja, oko radova, da ubacim u ambar, da... Inače, kod men ćete da dođete za 20 dana i ja imam 2-3 kombajna i staramo da to vršimo, ali ja nisam ove godine sejao ječam. Ja sejao ječam, ali brat bio brži i preodohitrio me pre da iziđe na televiziju nego ja. Ali eto, ja sam sretan, izišao sam ja sa njim i to je to. Da, važno je da smo uzeli hleba i evo sad će, čuje se da žuje, evo ga ide jedan moj komšija, da ja nisam mogao da prođem sa onim velikim, od otud veliki, ja imam onaj veliki. John Deere? Da, veliki, John. Da, 5 metra širok eder, a viš koliko su putevi uski, zaraslo sve, brale, propas. Kako rađa ovde u Nikoliće? E, rađa dobro u Nikoliće i u Ignjatoviće, to je Bubanja, to je potez, znaš, uspešno sve rađa, sad dok će da bude i kako ćemo, vidjet ćemo. Se isplati danas baviti se poljoprivredom? Ha, ja se bavim svemu. I poljoprivredom, i muzikom, i jedno što... I svirate? Pa sve živo, sam svirao kod vas da doček nove godine. Harmonika? Pa harmonika, da bome i pevamo, i sviramo, i sve radimo, okrećemo, na šta god može se zaradi para. Pa može? Pa valjda može. Da ne može, ne bi radili. Prvo zrno.